Pozdrav i dobrodošli u novu epizodu na Noah Games YouTube kanalu. Ljudi, danas igramo Skype PvP i eto, danas malo Skype PvP, nemam pojma, idem malo chill. Ovo je 30. epizoda Skype PvP-a. Htio bi skupit para do 5000 dolara, znači naravno na Skype PvP-u, ali htio bi radit jedan giveaway. Znači, vi sad 5000 možete uzeti kit kad god poželite. Ovaj lik, ja mislim da ima hack, ali nisam siguran, ja ne mogu ništa jesti, da, ubili su me, okej. Okej. Dakle, vi sad 5000 ili 1000 kako hoćete, znači možete dobiti, to jest možete kad god hoćete uzeti. Znači, ja mislim da to, a dobro, možete potrošiti, ali ako vi padnete dole, bar se malo potrudite ono, da dobijete barem 5 kila, da dobijete 50, to jest 20 ovih dolara. A 40 dolara je ovaj najjači kit, Obsidian, jel? A tako da, eto, za sve one koji su novi, znači, Obsidian kit je najjači i to je, znači, 40 dolara. A sad ne znam, eto, često bude čak sad i drop party, ja ne znam, it's Luka, zašto ti mene sad targetuješ, ali majke moje, još lagaš. Stvarno ne znam šta se događa, ali my god, zašto mene sad svi donori, nemam pojma šta se događa. Okej, i on i dalje ide na mene. Tim, idemo na ovog. Ajde, idemo. Fuck, me neće, znao sam. Daj ga. Dobar, okej. Moli mi kapa, nemoj sad, oh my god, da nisam ju rekao da snimam, pa sorry ako ne odgovaram ovak nekad, ako ne odgovaram, 50% je da snimam, 50, a ne snimam, ako ne odgovaram na message, 20% je da ne vidim message, a 30% je da sam u PvP-u, a onda tek pogotovo ne vidim, zz, okej. Stavio sam nick Noja i vjerovatno će tako bit kanal, znači nazvan, ne o ođe a. Pa tako, vidjet ćemo, eto, koje se vama ime sviđa, ali... Oh shit, ne znam šta se ovo dogodilo, okej. Tak neka zna vratit, ne znam, taj bug. Ovaj Kez, ja mislim da ima hack, sad ćemo mi to provjerit. Čilo mi se malo prije da je on hackao, ali ne znam, sad mi je nešto čudno. Okej. A bože dragi, okej, ajmo probat danas do 500 kilova. Ajmo probat, gdje, ajde. Nemoj gađat, jebote, doću ti tu, razbiću ti zube. Okej. Oh my god, koliko donora ima, ej. Pa zapravo i nema puno kako nekad bude, ali... Okej, a daj, ne volim se ovako sa ljudima koji su u zemlji, ubija čovječe. I 37 je igrača, a 10 su njih donori, to jest tu negdje. Ajde, de. Nemoj me pratit, creep, molim te. Idem, kill strike. Okej. Eto, ja sam sad dobio 5, znači dolar, ajde, puši ga! Jebote, led. Aaaa! Gadžiter, Isuse bože, ko će na njega, ja ili ti? Okej. Okej. Znači, kao što ste vidjeli, malo prije sam dobio 20 dolara. I tog lika sad nisam ja ubio. A najviše sam ga hitovo. Ovo je diskriminacija, ovo nije fora. Ajde, štaš ti. Sikan sisi. Ja, on je malo prije bio na Skywars kad sam snimao, da. Okej. Ma da. Pa da, pa vi ste tim i ne moš ti tu. Ajebote. Aj Luna, sam krenj lajat, ja ću ti izbaciti van kroz balkon, ne zanima me. U stvarno neće lajat, nice, dobar pas. Good doggy. Dakle, eto, na 35. epizodi će bit giveaway. Znači, eto, ja mislim, potrudit će se da ono što brže dođe, da bude ovako. Znači, tamo ćemo tak negdje preći 5k, tak da lik je iza mene. Ne mogu ti, daj. So, Miki, dragi. Ja nemam koga PvP-at, ali majki moji, evo video. A isto se, i onda ubijem nekog taka, on mi pokazuje tim i onda, a no, a šta ste pizza? A šta s pizza, želim tim. A ja ne želim tim. Ti želiš, ja ne želim.
Pa 1v1, to je. Evo, ko me sad iza? Malo prije gledam nikog iza mene, nikog živog iza mene. Če mi živci otići, joo, bože dragi, već koju paru već potrošim za ovu epizodu na ovaj kit jebote. Ovaj balkanski gamer se sad ispričava što me napao. A ne, ja se ti šta ispričavat, mislim, ja nisam ni mislio da si ti tim. Ali okej. Okay. Ali ne ono, gledam iza sebe, nema nikog jebote. Bro. Is Luka, sus ti pomoć ili šta? Isuse, bože, na pol srca ostao. Jao. GG. Okej. Dobro, još jedan kill strike da dobijem $20. Yeeej, jupi, fuck. Sjećam se kad mi je Explorer dao 12,000. Znači, to je stvarno, to je 10 mi je dao, 10. Ali, ja sam imao 2000, pa mi je bilo 12,000, okej. Znači, veliko hvala njemu, to je bilo još prije reseta, ali okej. Okay. Oš F30, znao sam, Lukasino, bani pe, Lukasino. 3 dana F3S, GG. Znači, ako idete 40 puta 125, to je vam je taman, znači, taman 5000 i, eto, to ja planiram dati na giveaway, znači, i, eto, ne bi bili koraci neki teški sad, eto, bit će i giveaway za dva premium accounta i za dva capea, znači, to ću biti napraviti onako u jednom giveawayu, eto, pa ćemo vidjeti kako će ići. Ne znam sad koji će biti prvi giveaway, vjerovatno taj dva akaunta, dva i dva ova capea, ali vidjet ćemo sve, ajde. A nisi ljudi, to je bilo to za ovaj epizod, eto malo kratko obavještenje, znači ovo je 30. epizoda što mi je jako drago onako što onako epizode prolaze znači jako brzo. Eto ljudi, vidimo se ljudi u sljedećoj epizodi, poj!